Kako sam već rekao, naša tema i mora da bude košarka, naravno. Košarka se vratila tamo gde je mesto, Srbija ponovo igra košarku. Kako su rekli neki od naših košarkaša, između ostalog i Nikola Kalinić, baš u jednom intervju za Sport i Večernje novosti, evo sad reklamiram, nema veze, koji je izašao danas u novinama: bio sam srećan kada sam na jednom terenu u Subotici video koji je bio prazan godinama, da klinci igraju 3-3, ponovo je basket aktuel, a naravno sve ide sa uspehom, a i mi smo košarkaška nacija. Možda sam ja malo subjektivan jer sam čovjek košarke. U svakom slučaju, naš gost, naš prijatelj, prijatelj ove kuće koji dolazi na ove radio, sigurno, ja mislim, od kad postoji Time Out, a to je 15 godina gotovo, ako ne i više, Joca Antonić. Joca, ćao. Poštovanje, pozdrav svim slušalcima Radio S i vama. Ti si godinama bio uspešan trener, imao si karijeru, pričali smo 100 puta, pričamo i kasnije o tome, i trener Crve zvezde i selektor ženske reprezentacije i sve ostalo. Međutim, ovog puta bio si na svetskom kupu u Španiji kao pomoćnik Saše Đorđevića. Ti i Miroslav Mutanjković ste bili prvi pomoćnici, učestvovali ste u tom kovanju srebra, da tako kažem. Kakvi su utisci sad? Evo, prošlo je 7 dana, to jest 6 dana od fantastičnog dočeka, 7 dana od tog finala. Šta ti kažu ljudi na ulici, šta ti kažu komšije? Prvo, bilo nas je trojica, znači ja, Milan Minić, Miroslav Nikolić i ja, i svi smo tu negde prvi među jednakima u tom nekom radu i svemu ostalom kao saradnici ove Saše Đorđevića. Utisci, znači ja sam vrlo ponosan što sam bio deo tog tima, što smo napravili ovo što smo napravili i način na koji smo to napravili, i što smo uspeli da otvorimo, odnosno da probamo da trasiramo jedan novi početak na jedan način koji je onako respektibilan, koji je sa puno nekog poštovanja i dočekan ovde. Tako da tek je sada na svim ljudima iz košarke, na dobrim ljudima iz košarke, na ljudima koji su prepoznali sve ovo što smo radili i način na koji smo radili, da to sve probamo negde da prebacimo ovde u Srbiju i da ovaj uspeh iskoristimo na jedan pravi način da košarka ponovo negde, koja je sigurno krenula malo prema dole, da ponovo krenemo da je dižemo i da napravimo ono što je košarka uvek bila u Srbiji, to je sport broj 1. A što se tiče ljudi, sigurno da su svi, uvek je ono žalosno kad vi ste negde tamo, radite jedan dobar posao, pravite sreće ljudima, a ne učestvujete ovde, ne možete budete fizički prisutni i tamo i ovde. U stvari, sva sreća, radost, veselje, sve ono što smo napravili se najbolje osetilo ovde. Tako da sad kad smo se vratili, svi ljudi koje i poznaješ i ne poznaješ prilaze na ulici i čestitaju, svi su izuzetno sretni, radosni, ali svi vrlo i poštuju ono što je nama jako bitno, poštuju način na koji smo mi došli do svega ovoga. Recimo, jesi ti primetio da su tereni za basket konačno puni, a godinama nisu bili? Ja znam, kod mene školsko dvorište i ostao. Ja sam takve poruke dobio i kad smo i u završnici u Španiji, da su deca počela da izlaze, da se uzimaju lopte, da se igra basket, i to je ono što je smisao i početak svega. Sigurno da smo zadnjih 10 godina negde izgubili tu decu, da su oni išli prema nekim drugim sportima. Jeste, tenis, odbojka i tako dalje. A to je baza koja je osnov nekog kvaliteta i rada i svega ostalog, tako da je to isto jedan od razloga zbog čega naša sreća veća. To je sjajna stvar. Mi idemo na prvi break, a onda nastavimo priču. Joca Antonić, gost Time Outa. Kako sam već rekao, gost Time Outa, Joca Antonić, pomoćnik u stručnom štabu, pomoćnik Saše Đorđevića u stručnom štabu naše reprezentacije, koja je osvojila srebrnu medalju na svetskom kupu u Španiji. Istorijski uspeh, Joca. Jest, sigurno da u odnosu na atmosferu i neka očekivanja, možda i na neki kvalitet tima, iskustvo pred svega tima, pred prvenstvo, da niko, pa ni mi sami naravno, nismo očekivali da možemo toliko daleko da doguramo i da ćemo igrati jedno finale i uzeti tu srebrnu medalju. Ali kako smo se okupili, kako je taj tim krenuo da radi, da živi zajedno, kasnije kako krenulo to svetsko prvenstvo. U stvari, ja mislim da je prelomna utakmica gde smo mi postali tim, bila utakmica protiv Španije i razna događanja koje je javnost i videla i nije videla,
koji su od ovog tima, tima koji onako i nije bio onako skroz čvrst, stabilan i koji nije bio pun samopouzdanja, napravili jedan moćan, snažan tim. Jer ja kad sam pre dan posle te utakmice, kad smo ušli na trening, kad sam video kakav je pozitivan tonus, koliko su ti momci nekako našpanovani, željni, puni samopouzdanja i fizički i mentalno i košarkaški, ja sam znao da će nastavak da bude dobar. Niko ne može da predvidi naravno dokle, ali sam znao da će to biti jedan tim koji će izgledati mnogo drugačije nego što je izgledao u toj nekoj grupnoj fazi, što se kasnije i potvrdilo kroz 4 majstorske utakmice koje smo odigrali protiv Grčke, Brazila, Francuske i Amerike. Ti imaš decenijsko iskustvo, tako, u trenerskom poslu. 25 pitam, godina. Eto, ja se teo kažem 20, da ti oduzmem 5, vidiš, pa sam se izvukao na deceniju. Šta je potrebno da se tako sve složi? U čemu je? To nemaš nikad da znaš ili možeš da znaš? Znate kako, ovaj tim je imao dilemu timsku, a i individualnu, koliko mogu i koliko možemo. Da li mi možemo da dođemo, da li smo spremni da budemo u jednom višem nivou ili ne. Mi smo taj pripremni period, te ozbiljne utakmice koje smo odigrali na visokom nivou. Taj grupni deo je, rekao bi se, odigrao onako planski, u smislu smo pobedili te dve utakmice koje smo trebali da pobedimo. Igrali smo sasvim korektno i protiv Brazila, nismo umeli da prevedemo utakmicu kraju, protiv Francuske gde smo izgubili na kraju na način kako smo izgubili, i protiv Španije gde smo, koja je toliko moćna ekipa, odigrali na utakmicu neko maksimum nekih svojih trenutnih kvaliteta i svega ostalog. I tom timu je trebalo, znači, samo malo, taj tim je od početka vaspitavan na zajedništvo, da sve probleme koje imamo da smo baš tako i rešavali, upravo svi zajedno, igrači, stručni štab, na jedno poverenje koje imali između sebe, i samo je to negde trebalo da se probudi, i upravo se to i desilo, što kažem, na toj utakmici protiv Španije i svim događanjima i u svlačionici i posle utakmice i tokom utakmice, tako da je od tog momenta taj tim krenuo onako, što se kaže, visoko, pun samopouzdanja. Kad je neko na tom nivou, onda to više ne može se zaustavi, i dometi tog tima su onda bili upravo ti dok smo i došli. Dometi su bili fantastični, a mi idemo na fantastičnu muziku, pa nastavimo priču. Slušate Time Out od 1 do 3. Sa vama je Dejan Kontić. Moj gost, prijatelj ove kuće, čovjek koji nam dolazi u emisiju već jedno 15 godina, kako sam već rekao, Joc Antonić. Ovog puta povod je tvoje učešće u stručnom štabu, vrlo aktivno, bio si pomoćnik Saše Đorđevića, dao veliki doprinos osvajanju srebrne medalje. Rekao si da je taj tim, naš tim, se probudio posle tog poraza ubedljivog od Španije. Šta se tu sve zdešavalo? Koliko su nam Španci svojim ponašanjem isprovocirali, iako nismo mogli da im pariramo na terenu? Na 25 razlike Gasol se beči, Kolač je očan sudije, mašu rukama na svaku odluku. Nisu Španci nas isprovocirali, oni su tim svojim ponašanjem sebi pre svega pravili loše stvari, jer su oni očigledno očekivali i čekali samo utakmicu finala, a kad nemate taj neki minimum respekta ili ti čak i straha prema bilo kom protivniku, onda vam se desi to što se njima desilo protiv Francuza u četvrtfinalu. Tako da oni su nama samo pomogli svojim ponašanjem da u toj utakmici mi negde onako izađemo snažniji, izađemo jači, izađemo spremni da se uhvatimo dalje sa protivnicama u nastavku prvenstva. Tako da Španci su sebi napravili time lošu stvar i napravili su tugu, kao što mi napravili vjerojatno sebi 2005. godine, iz jednog onako bahatog ponašanja koje u sportu ne postoji, da je apsolutno nikakav respekt nikada ni prema kome nisu pokazivali, bez razloga, jer su imali sjajan tim, znači i dobro su igrali i sve to bilo onako kako treba, ali samo ta doza neka skromnosti, jednostavno nisu htjeli da se umiju malo skromnošću, da bi im to bilo dovoljno i da bi oni bili ti koji bi verovatno igrali final. Grčka, osmina finala, koliko ste se pribojavali? Mi smo se iskreno pribojavali. Nema pribojavanja. Mi smo sa Grcima igrali u pripremnom periodu istu utakmicu. Grčka je, znači, jedan iskusan, dobar tim, dobro vođen i tako dalje. Napravili su grupi. Jeste, imali su 5-0 i sad je to negde ono u psihološkom smislu i njima bio balast. Istina je da njihova grupa nije ni blizu bila jaka kao naša, bez obzira, 5-0 je 5-0. Pre svega grčka ekipa koja po svojoj kompoziciji tima, po načinu igranja, odgovara nama.
i kogod da je bio. Znači, ja sam rekao i ono malo pre, kad sam vidio ekipu dva dana, odnosno dan jedan na treningu pred Grčku, kogod da nam je bio taj dan gdje je bila Grčka, ja mislim da bi isto prošli kao i Grci. Ja sam i Saši rekao, pošto mi smo svačioniti nas dvojica pred utakmice zajedno, rekao sam mu i pred tu Grčku, rekao sam mu i pred Brazil. Znači, to su dvije utakmice, pošto ja nisam sklon da se nešto bavim prognozama i ti da slučajem da će biti dobro ili loše. Rekao sam mu, Saša, nemoj ništa da brineš, pošto naravno nervoza i među nama, došli smo tu gdje smo došli. Rekao, nemoj da brineš ništa, ovo ćemo, nećemo dobiti, nego ćemo ih razbiti. De, naravno, njegov komentar. Nisam znao, pričam ti iz ovoga što vidiš. Znači, prepoznaješ tim, vidiš jedno samopouzdanje, snagu, odlučnost, sve ono što su dobre karakteristike da bi tim izašao na teren i odigrao dobru utakmicu. Rekao, nećemo dobiti samo, nego ćemo ih polupati. Jesi ti normalan, šta pričaš, vidi kakvi su, jaki su, ovo, ono, sad on uvijek tako kontra mene. I upravo to se i desilo i protiv njih i protiv Brazila, i stvarno smo odigrali dve nestvarne utakmice, fantastične, bila jedna dominacija protiv dva tima. Kontrola. Protiv dva tima, naročito Brazila, koji, znači, sjajan tim, sjajni igrači, sjajan trener, znači sve na jedan pravi način vođeno. Međutim, kažem, kad je ekipa u takvom stanju, u kom je bio naš tim, svi zajedno, onda je nebo mera za sve. Nebo jeste, Vila Gradica, muzika. Gost Time Outa, Jovica Antonić, pomoćni trener reprezentacije Srbije, koja je vicešampion sveta, koja je napravila fenomenalan uspeh, pravimo retrospektivu svjetskog kupa, jel tako? Stigli smo do utakmice sa Grčkom, imao si osjećaj i Grčko i Brazil, da ćemo da razbijemo, kako si rekao. Kako si video ti sad tu utakmicu, razvoj situacije na terenu? Nije bilo potrebe da se nešto reaguje specijalno, tako? Grčka ili Brazil? Sve jedno. Vidi, to su... I jedna i druga. Mi smo igrali sa Brazilom, smo igrali utakmicu u grupi, gde smo, ja mislim, iz nekog minusa 12 došli na plus 7 i tako dalje. S tim što je Brazil odigrao po nekom kvalitetu kompoziciji svog tima, odigrao je tu utakmicu maltene najbolje moguće, u smislu što su pogodili, njihovi spoljni igrači su pogodili sve ove šuteve s polja, a mi smo odigrali jednu onako, kako bi se reklo, korektnu utakmicu. I mi smo kroz to i kroz scouting neke koji smo radili poslije toga, analizu te utakmice, tu utakmicu pripremili na jedan pravi način. I igrači su ono što, najbitnije je to samopouzdanje, koje sam rekao da je uvijek bilo dilema kod igrača da li mogu ili ne mogu. Igrači su prepoznali šta je to što nam je potrebno da bismo utakmicu prethodno protiv Brazila podigli na viši nivo, i upravo smo na takav način odigrali, s tim što je, naravno, kad imate jedan takav odnos prema tim obrambenim zadacima koje smo odradili fenomenalno, kad se otvori taj napad, a mi smo ekipa koja je imala u timu uvek po par igrača koji su bili razigrani, kad je krenuo i taj šut i sve ono ostalo što je igra, onda se upravo desilo što nije realno ni to da mi dobijemo razdjel neki 30-ak razlike, a prosto ta utakmica je bila tako. Dalje, imali smo Francusku ponovo. Francuzi, to je već bila istorija, znači polufinale. Jeste, bila je istorija, uđete kao u neko zadovoljstvo, kao naprijed se dobar uspjeh, ali ti sad to ne da mira, jer ti se otvara i nije dalje ti put. Dosta. Naročito Francuzi, s kojima smo igrali dve utakmice. Znači, jednu u pripremnom periodu u Francuskoj, gdje smo ih dobili 10 razlika, i to smo igrali tu utakmicu, čini mi se, Bogdan, Krle i Teo da nisu igrali protiv njih, i odigrali smo jednu skroz korektnu utakmicu na svjetskom prvenstvu, gdje smo imali nekih 7 razlike i nismo uspjeli to na pravi način, pre svega našim greškama u zadnjem minutu, pa možda i onom sudijskom greškom kada nije sviran onaj faul ili nije sviran. Smo vidjeli da možemo da igramo sa njima. Francuzi, koji je jedan pravi tim, odličan tim, gospodski tim sa dobrim trenerom, sa jednim ponašanjem koje je bilo izvrsno, ali smo mi u tutenicu ušli, sad kad nam se, znači, kad ti se nešto otvori, onda više nema hoću, neću kalkulacije, ne, prosto ideš da uzimaš sve dokle možeš da uzmeš. Tako da su se mi spremili na tutenicu i odigrali je fenomenalno, i možda bi je priveli i drugačije, međutim Batum se otvorio, to igrač koji je do te utakmice imao najlošiji procenat šuta za 3 poena, 17,4% čini mi se. On je tu utakmicu u zadnjoj četvrtini šutno 3-3, 4-4, nema pojma, 5-5, uglavnom su timski dali su dosta trojki, i to trojki koji su nekih 80% je bilo zatvorenih preko ruke, ali to je prosto tako bilo. Sreća da smo ušli u zadnju četvrtinu sa jednom velikom razlikom, sa 15 razlike, pa nisu uspjeli da nam u tom nekom naletu uđu maltene u egal, nego su bili tu na 3 razlike. Odgovorili smo na pravi način, pre svega mislim da je Bogdan tih 4-5 minuta odigrao na jednom visokom nivou, i onda smo napravili to što smo napravili, jer sve ovo drugo je
istorija. A u istoriji ćemo nakon muzičke pauze i najve drugog sata. Srećni smo i zadovoljni, doduše ja sam malo virozan, izvinjam se još jednom na ovom glasu, kako bi rekao savremeni trener Crne Zvezde, Zmago Sagadin, virozan. Ima virozu, ima virozu. Joc Antonić, također bivši trener Crvene Zvezde, koga stari navijači pamte po legendarnoj utakmici protiv Cibone u Zagrebu 99. ako se ne varam, u Euroligi. Ajde sad, sad ja skačem s teme na temu. Sećaš toga, kako je bilo? Gađali su vas, pljuvali su vas sve vreme. Drama je bila, pobedili ste, u produžetak beše bio. Jel Kasun promašio neka bacanja, ili je on bio, ili nije on, onaj drugi plavi? Mi smo promašili dva bacanja, onda je on promašio dva bacanja, tako da smo nešto. Mi dali koš posle toga plike, kako se sećam, davno je to bilo, pre 15 godina, bilo neko vreme, ono, ružno, ratovi, odnosi Srbija-Hrvatska, i to je ta utakmica i ta pobjeda je bila u stvari i više od igre, jer znam da posle toga smo uživali u nekim prijemima, Milošević, ne znam ja šta se nije bilo, ili je to bilo tada nešto što je bilo bitno i za košarku i za Srbiju i ne znam ja šta, tako da, a to je bila inače prva utakmica moja, pošto sam ja 5 dana pre toga potpisao za Crvenu Zvezdu, prva utakmica moja, tako da je bilo onako sve stvarno fantastično. Bilo je upečatljivo, to pamtim, znači oni su gađali kad se završilo, svi trče u tunel, da, jedino bila... ti u odelo onako zaliza kao gospodin, ideš, oj te pljuju sa strana. Da, to je bila utakmica da je sve vreme, znači, ja mislim da je Draženova majka, on je sedela u prvom redu, Bisera, da je sedela u prvom redu sa nekim ljudima, od nje je to sve i najviše išlo, ta vređanja i tako dalje. I na kraju kad smo pobedili, to se nastavilo i igrači su ono istrčali, ja sam samo onako lagano prošeto do slačionice i to je njih ono još više verovatno iziritiralo, pa su i nastavili da vređaju, da pljuju i tako dalje, ali pobeda im je bila dovoljna za sve. Objasnio si tamo. Dobro, sad smo se malo vratili i skrenuli s teme, stigli smo do finala. U finalu, ne znam, mislim koliko je bilo realno, uvek je realno nadati se. Međutim, Amerikanci stvarno potpuna dominacija. Nekako kao da smo se malo ispraznili ove tri utakmice. Mada prvih 5 minuta ono kucanja, ali u Bjelica. Nismo se mi ispraznili. Ili nismo mogli jednostavno fizičke barirane. Prvo, Amerikanci su nije sporno. Znači, dobar tim, dobri igrači, sve na jednom visokom nivou. Mi smo Amerikanci nam dali 92 poena. 92 poena na odbranu fenomenalnu njihovu i tako dalje. Ali to je prosto utakmica da ste imali preko puta ekipu koja je imala takav jedan šuterski dan da je to prosto bilo... Sve su bacili. Jest, prosto je bilo neverovatno i to ne može da se brani. To, ti šutevi koje on uzimaju, uglavnom uzimaju iz trčanja, iz tranzicije i tako dalje na otvorenom terenu, tako da to negde nije ni mogo se brani, a drugo, ono što nisu uspeli da pogode, oni su pokupili, jesu u tom nekom fizičkom delu toliko dominanti, tako da uvek imate neku dilemu, ideš te na igrača, da li da idem da mu branim šut ili da branim, pošto ovdje posle da ga skoči, tako dalje. Tako da su oni stvarno odigrali tu utakmicu, fenomenalno, mi smo odigrali, upropastili smo ih tih 5 minuta prvih, ali to je bilo sve, kad igrate protiv takvog protivnika koji je tako raspoložen, ne može da se igra. Znači, primite 130 poena, izgubite koliko ste izgubili, a date 92 poena u finalu svjetskog prvenstva. Znači, to je tako utakmica. Tako utakmica više nikad neće odigrati sigurno na svjetskim prvenstvima, ali to je bilo to. Mi smo imali, nismo mi se predali, nismo mislili da ne možemo da igramo sa njima. Vrlo smo želeli, vrlo smo se bili spremili, vrlo smo htjeli da se pokažemo da posle svega nam i da u tom finalu probamo da napravimo možda i najveće iznenađenje, ali oni su odigrali utakmicu, najbolju utakmicu na prvenstvu, njima je 72 poena im je dao najviše, da li Litvanija ili Turska, tako neka ekipa, oni su odigrali najbolju utakmicu na prvenstvu, a kada Amerikanci igraju najbolju utakmicu, onda je to to. A mi idemo sad na najbolju muziku, pa nastavljamo priču i Joc Antonić, gost Time Outa. Moj gost, naš prijatelj, veliko trenersko ime, Joc Antonić, do duše kasnije ćemo, osjećamo za kraj to. Nešto što nema veze sa reprezentacijom, stigli smo do noći posle finala. Finala, Amerikanci su dobili pošteno sve, vi ste bili drugi na svetu, niko to nije mogao da očekuje ni u snu. Ovaj uspeh je stvarno u rangu, ne znam, 95. 97. Ne preterujemo uopšte. Reci mi kako je izgledalo to posle finala, ta noć, avion sutradan. Ja, pre svega, ne može da se meri ništa u sportu, sve je veliko, sve je važno, u određenom trenutku možda izgleda da je najveći i tako dalje, možda i nije, nemam pojma, znači
Ja bih pre svega napomenuo, znači uvek se nešto priča o igračima, tako i treba, oni su najvažniji, o stručnom štabu, o Saši, o svima nama. Ja bih pomenuo i zahvalio se i rekao da su i oni isto imali jedan veliki nemerljiv doprinos, svi ostali ljudi koji su bili sa nama, radili sa nama, od kondicionih trenera, fizioterapeuta, doktora, ekonoma, ljudi koji su nas tehnički iz saveza podržavali, radili, Dejana Bodiroge, Tarlaća i tako dalje. Svi su dali neki svoj doprinos. Ja sam to imao priliku rekao vamo u Španiji, da kad se dele oni Oskari, da ima Oskari za tatu, za režiju, za glavnu ulogu igrači, za sporednu ulogu. Ja mislim da svako od tih ljudi koji je bio sa nama, ima nas 25-6, da služe po nekog Oskara i da je svako odario neki svoj mali pečat i neki svoj doprinos u svemu tome. Posle finala, ako ti kažem da smo bili smo, znači, zajedno nas jedno 20-ak ljudi, ne igrači, oni su na svoju se stranu organizovali tamo i bilo im je lepo i veselo. Bili smo na lepoj, finoj večerici gde se onako malo i pevalo. Znači, nije bilo nikakve muzike, ničega, nego smo mi sami nešto nalazili, pa ne neke ovaj, sve može. Sve može se organizuje, nije to sporo, to je velika zamjerka ovaj, nekim ljudima što to nisu organizovali, ali smo ovaj, preko YouTube-a ovaj, nalazi, pa smo malo se onako veselili večera, ali sve onako, nije to bilo nikako neko ni ludila, ne euforije. Pred svega mislim da su svi bili onako malo istrošeni, ispražnjeni, presretni, ali bez neke energije da se sad nešto previše veselimo, ali je bilo baš onako jedno finom, pristojnom, lepo nivou. Nas jedno 30-ak smo ostali do jedno 3-4 ujutru ovaj, i uživali u svemu onome što smo svi zajedno napravili. Lepo, avion, evo za ovaj segment još avion, da gledao sam na avion. SOS-u i... Pa da, to je bio pun avion, tu se više nije, izgubila se svaka kontrola i organizacija, to se ulazio ko kad hoće, deo će, sedelo se gde je bilo slobodno mesta, što je bilo dobro, pa su se svi onda izmešali i to je onda krenulo jedna dobra, onako fina, a pristojna torta, ova, jeste, pristojna ovaj... atmosfera, tako da nam i taj let od ti neki 2,5 sata prošao ovaj, brzo. U stvari, svi smo jedva čekali da dođemo ovde i da doživimo to što smo doživjeli vezano za taj kasnili doček. Kasnili ste, mi smo se osušili na aerodromu. Pa kasnili smo, ne znam zašto, u polasku sat i po vremena, iz neki, ne znam, ja tehnički razlog, a ovo ono, uglavnom, mi se nismo osušili. To je bilo. Da, vi ste imali tečnosti dovoljno, ali bi ono da se ne osušite. Sve je bilo. Idemo još jednu pauzu, pa idemo na doček. Slušate Time Out od 1 do 3. Sa vama je Dejan Kontić. Evo, lagano finiširamo. Moj gost je Oca Antonić, pomoćnik Saše Đorđevića u stručnom štabu, koji je donao Srbiji srebro sa svetskog prvenstva posle 2002. prva medalja sa svetskog prvenstva posle zlata u Indianapolisu. Došli smo do dočeka, Joco, doček, prvo na aerodromu, ona konferencija za štampu gde je bilo ko pokušava nešto da kaže, portparol Sibinović, na svaku reč svi aplaudiraju, pa onda Krsti Đorđević, ono je bio show. Sve to smo mi. Znači, mi smo tim koji je negde zajedno i radovao se, i plakao, i bio sretan, i bio tužan, i bio ponosan, i bio ljuti. Znači, to je prosto ta ekipa gde ta neka spontanost je takva kako jeste, tako da se upravo kroz to što si rekao na aerodromu ovaj, najbolje je to moglo videti, od Sibinovića preko Krstića, skandiranja igrača Krletu da ostane pošto je najavio da mu je ovo oprošta reprezentacije, kasnije predsjednika Đilasa, Saše i dalje, tako da je to otprilike ovaj, taj tim i način kako se funkcionisalo u tom timu. Skupština posle toga. To je meni prvi put u životu, znači trenutak da kada teško je prvo tam ulazak u skupštinu, svi ti ljudi, ta jedna sreća, poštovanje koje osjetiš, ali taj trenutak ono kada te prozovu, kada ideš na tu terasu, kada vidiš tu masu, toliki broj tih sretnih ljudi, koji su došli da ti kažu hvala, u stvari mi njima treba da kažemo hvala na podršci, na svemu tome što je dolazilo odavde iz Srbije, i sam taj doček, to je nešto što ostaje onako u duši, u srcu za čitav život. I znate kako ide, uvek
uvek sav uspeh i slava i novac, sve ide njima, trenerici, igračima i prvom treneru. Svi mi ljudi koji smo iza toga, nama ostaje upravo to i to ono za što mi živimo, te neke male radosti, sreća, te slike, fotografije, ta medalja, ti neki susreti s običnim ljudima gde ti osjetiš njihovu sreću koju si im ti napravio, poštovanje, tako da je to nešto što će meni sigurno ostati, ostati za čita život i daj Bože da se to ponovi još koji put. Pa moglo bi da se ponovi ako se nastavi u ovom ritmu, mada ne znam sad koliko bi mogao da se menja sastav reprezentacije. Sledeće godine je Evropsko prvenstvo u Hrvatskoj, Francuskoj, Nemačkoj, Letoniji, svuda po jedna grupa. Šta konkretno, mislim, sad mi ćemo da očekujemo svašta, opet i čuda i sad su mnogo porasli apetiti, sad ste u mnogo gore situaciji vi kao stručni štab. Nismo. Teža je situacija. Ne, sad je mnogo lakše. Zašto? Kako je mnogo lakše ako sad svi očekuju medalju? Pa i ti je ne doneseš što, i šta onda? Zato što znaš, pričali smo i pre ovog razgovora, pričali smo, znaš kako se gledalo na reprezentaciju i na sve to što se događalo i kakva su bila... kakav je bio pesimizam, jeste, realno loše procene, mislim ono sve što je, čemu smo mi u Srbiji ovde skloni i tako dalje, a onda iz svega toga izašlo ovo što smo napravili fenomenalno. Sad u tom aspektu što ti kažeš, teže, lakše je zato što si napravio jedan respektabilan tim koji može da napreduje još, tim koji će svakako da, verovo ili ne, znači mi smo posle ovoga već negde krenuli da pričamo i da razmišljamo šta, kako, na koji način, s kim, znači u nekoj doselekciji svega što treba da se pravi, šta je to, ko su ti ljudi s kojima bismo bili još jači i u smislu i igrača, pa možda i stručnog štaba i nekih drugih ljudi, znači da već smo počeli da razmišljamo šta, kako i na koji način sledeće godine, ali ja mislim da imamo kapacitet u ovom timu, a i u doselekciji sa nekim drugim igračima da možemo da napravimo pomak više i da izađemo sledeće godine Evropsko prvenstvo koje će biti na jednom visokom nivou kvalitete ili kvalifikacijno za olimpijadu i svi će doći u najjačim sastavima, bar jedno 10 ekipa gde svako može da pobedi. Tako da će biti vrlo izazovno, ali ja mislim da mi sada imamo tu snagu, imamo poštovanje, imamo unutra to ono što je bitno, da možemo da igramo i da, ako Bog da, napravimo i dobar rezultat. Ja se iskreno nadam da će tako biti. Poslednja pauza. Evo, lagano finiširamo, meni je žao, pošto bismo mogli, ja mislim, još dugo. Nikad ozbiljniji nisi bio. Pa nije, prvo... Ozbiljna je tema. Ne, nije ozbiljna tema... Ja imam neke svoje ono principe i došao sam ovde zbog tebe, jer se znamo 15-20 godina. Prvo ovde treba da se pojavi prvo selektor, da bude Saša ovde, da on bude taj. Međutim, bio je pre prvenstva u Italiji. Bio je pre, ali dobro. On treba da rezimira sve i on treba da bude taj koji će prvi da izađe sa svemu ono čemu ja pričam, možda i sa više od toga. Tako da, ja sam si od početka... Kad smo počeli da radimo, sklanio, naravno, nisam želeo, zna se šta je, jasno mi je šta znati, znači biti pomoćni trener, iako sam to prvi put u životu, jasno mi je ko treba da bude taj koji treba da ide prema javnošću, prema svemu ostalom, tako da on je trebao da bude i on treba da bude taj koji treba da rezimira sve to i da otvori. Nema, okej, došao bi on ovde, on je otišao posle dva dana, mora da ode i tako dalje, porodica, sve ostalo. Tako da možda ti to izgleda da sam ozbiljan jesam, ali zbog toga mi je volio bi da je i on tu ili da smo zajedno ovde i tako dalje, ali dobro, bit će vreme. Reci mi, evo, za kraj, tvoja karijera bila je jako uspešna, mislim, bila je, ko nas je završio, malo je u kompletnoj situaciji kao da si zamrzao poslednjih par godina, uglavnom radiš, pomažeš prijateljima. Ma dobro, nisam je zamrzao, prosto nisam u situaciji da moram da prihvatam. Imam svake godine ponude, radim, imam, čini mi se, toliko iskustva da mogu da procenim da li mogu da napravim dobar posao ili ne mogu, da li mogu da sarađujem s određenim ljudima ili ne mogu, tako da prihvatam samo ono što je, jer sam profesionalac ili profesionalno dobro ili mi je prija mi vrlo da
da svojim prijateljima iz košarke pomažem, kao što sam bio u Nišu, tamo ušli smo u prvu ligu, prošao ne sam pomagao u Sremu, ušli smo u prvu B ligu, svojim prijateljima u Beogradu, Slodes i tako dalje, tako da ja uživam u košarci, sam nisam van nje, ali prosto ne želim da se hvatam priče za koje u startu znam da će biti loše, jer u Srbiji se to sve zna, u košarci znaš i ti, znači, tako da vrlo sam zadovoljan, košarka je meni samo posao, nije mi to život, da bi nešto sad zbog toga patio što ne radim, ne znam nijak gde, tako da je sve okej, okay. A drugo, evo, sve se to negde i vrati na jedan pravi način i u stvari, ono što je najvažnije i što je po meni poruka za sve koji žele košarku na jedan pravi način, ja mislim da je Saša, Dejan i čitava neka garnitura ljudi koji sa njima sada su sve ovo napravili, da je krenuo neki dobar, pozitivan voz poštovanja, voz radosti, voz znanja, i da svi dobri ljudi koji žele da pomognu košarci, od vas, ljudi iz javnosti, iz košarke, nekih drugih ljudi, da treba da uđe u taj voz, iz tog voza će neko i da izađe, verovatno, to je sasvim normalno, tako i treba da bude, i da svi ljudi dobre volje, svi ljudi koji mogu na bilo koji način da pomognu košarci, koji žele dobro košarci, treba da uđe u taj voz i da probamo svi zajedno da od košarke ponovo napravimo jedan dobar sistem koji ćemo da se ponosimo, da radimo i da donosimo uspjeh. Da li možemo, evo, za kraj? Mislim da možemo. Kakva je budućnost? Evo, ti si stručan da to kažeš, pratiš sve, znam da pratiš sve. Ne može preko noći. Mnogo loših stvari je od temelja napravljeno. Ne može preko noći da se to sve pročisti i da se uradi na pravi način. Ali je sigurno da ovaj uspjeh mora da se iskoristi upravo i za tu borbu, da proba košarka da se stavi u neke norme, u norme normalnog, u norme rada, u norme poštovanja, u norme pravih vrednosti. I ja mislim da ćemo onda, ali bukvalno svi, jer ovaj uspjeh, kad gledamo sa aspekta novca, svejedno, je svakome ko radi u košarci bilo šta, da li je novinar, trener, igrač, sportski radnik, sudija, je podigao cenu i finansijski, a i ovako ljudski. Tako da to trebamo da nastavimo, da negujemo i da upravo na tim nekim stvarima insistiramo, jer ćemo onda svi od košarke imati, uslovno rečeno, neku korist i svi ćemo se lepo osjećati, a ne samo pojedinci koji na onome što je košarka uradila do sada, jedino su oni negde sretni, niko više. Jer Srbija je košarka. Naravno, Srbija je košarka i to treba da se stavi iznad svega, i iznad klubova, i iznad nekih ličnih interesa i tako dalje, jer ako se vratite u prošlost, vidjet ćemo da je košarka u Srbiji, SRJ u Jugoslaviji, je sve ono što je fantastično uspjeh je napravila upravo kroz rezultacije. Mi imamo možda kroz klubske, dal 4, Partizan Euroliga, Zvezda Eurokup, Kup Koraća, sve ukupno 4 trofeje. A sve ono što je bitno, važno i po čemu smo mi postali zemlja košarke je to što je radila reprezentacija. E, upravo je to nešto što to treba se vrati na taj nivo i to će onda biti prava priča. Joco, hvala ti puno. Hvala i vidimo tebi. Se ponovo ovde, ja se nadam vrlo brzo. Vidjet ćemo se, ne moramo da čekamo medalje. Tako je. Bio to još jedan time out, moram da se odjavim. Ostanite uz Radio S, naravno, to je najbolje što možete da pronađete u ponudi. Ajde, ćao. Radio S.